kada smo kod neracionalnog ili iracionalnog, besmislenog trošenja javnog novca, prelazimo na drugu moju temu i na moje pitanje koje sam nameravao i koje na ovaj način upućuje i ministru financija i ministru sporta, ako tako nešto još uvijek postoji, a tiče se ove izgradnje nacionalnog stadiona, nacionalnog fudbalskog stadiona, koji je predviđen u budžetu za ovu godinu, odnosno izdvojena sredstva u vrednosti do 250 miliona evra, sredstva za koja ja moram priznati u tom budžetu kada sam video tu stavku, mislio sam neka šala, dok nisam pročitao, dok sam nisam vidio svojim očima, mislio sam da je neki newsnet, mislio sam da je neka pakost nekog sa društvenih mreža ili iz opozicije. Dakle, u današnje vreme, u današnjoj Srbiji, izdvajati 250 miliona evra, ma sad kaže da će biti manja suma, ali reći je o fazama, pa znači ukupna suma je 250 miliona, za izgradnju nacionalnog fudbalskog stadiona, i to negde Bogu iza nogu. U ovom trenutku sada je posljednja lokacija, figurira da je to negde kod Surčina, i u blizini Surčina, ranije se pominjalo nešto drugo, Ostružnica. Dakle, to je prosto ne Potemkinovo selo, to je glupost epskih razmera i u materijalnom i u sportskom smislu. Argumenti koje je ministar Mali navodio ovih dana, a i tada, su više nego komični i besmisleni. Nemoguće je pravdati ekonomskim razlozima izgradnju takvog jednog stadiona koji će navodno postati opet motor razvoja, kao što je i Beograd na vodi najavljen kao motor razvoja, kao što će valjda i ovaj tobogan biti motor razvoja, kao što je ona stena za penjanje u košutnjak motor razvoja, kao što je gondola, kao što su oni jarboli motori razvoja Beograda. Tako valjda i ovaj nacionalni fudbalski stadion treba bude ekonomskom smislu motor razvoja, a i u sportskom smislu da omogući, ne znam šta, održavanje utakmica Lige šampiona ili finale Lige šampiona u Srbiji. Primer, da i neke druge zemlje u okruženju, pa je pomenuta Bosna i Hercegovina, Makedonija i Albanija, nemojte me držati za reč, ali mislim da su te zemlje pomenute, takođe grade nacionalne fudbalske stadione, takođe neodrživ i besmislen, zato što su to prosto zemlje, odnosno bivše republike, koje jednostavno nisu imale i ovaj pristojan fudbalski stadion. Dakle, nisu imali fudbalski stadion gde možda im igra reprezentacija, pa su onda ulagale u to da se napravi nešto gde mogu da igraju utakmice reprezentacije. Znamo kako je izgledao stadion, i bar mi malo stariji znamo kako je izgledao stadion Vardara, ili na što su ličili stadioni u Albaniji. Dakle, Srbija, koja ima dva ozbiljna u Beogradu, dva ozbiljna fudbalska stadiona, koji se relativno lako mogu još inovirati i renovirati i učiniti pogodnim za najvažnije i važne fudbalske utakmice, i ne samo fudbalske, nego i neke druge sportske manifestacije, nema nikakvu potrebu za izgradnjom nacionalnog sportskog stadiona. Na kraju krajeva Hrvatska, koja ima takođe najmanje dva pristojna stadiona, znamo je li tako i u Zagrebu i u Splitu, ne pada im na pamet da prave nacionalni fudbalski stadion, a oni su, da podsetim i da nas podsetim, svetski vicešampioni u fudbalu. I naravno, nezavisno od toga što oni vicešampioni, mi smo neslavno ispali u prvom krugu poslednjeg svetskog prvenstva, dakle i sve da smo svetski šampioni, nema nikakvog razloga za to da se tolika sredstva, to su tolike pare da je teško zamisliti šta se sve za taj novac može napraviti. Dakle, takvo jedno izdvajanje je jedna faraonska ambicija, to je bukvalno neka vrsta moderne piramide. Svim su piramide ostale tako hiljadama godina, a ovi stadioni, ako se i naprave, vrlo brzo će se, pošto su ekonomski neisplativi i nerentabilni, vrlo brzo će se pretvoriti u neku ruinu, kao i neki slični objekti koji su poslednjih godina ili poslednjih decenija građeni bez dovoljno ekonomskog opravdanja. Dakle, poslednji put apelujem na vladajuću većinu, na vladu, pa i predsednika, pošto znamo da, nažalost, ono svemu odlučuje u ovoj zemlji, da tu besmislicu zvanu nacionalni fudbalski stadion skinu sa dnevnog reda. Evo, ja ću aplaudirati ili barem neću im mnogo sipati so na ranu, reći ću dobro, makar i naknadna pamet je bolja od nikakve pameti. Dakle, sve ekonomske računice i sve sportske pokazuju besmislenost tog projekta, a vidimo da se od njega ne odustaje. Znači, od njega se ne odustaje.